Gospodine predsedniče, da krenemo sa jučerašnjim zasedanjem vlade u Nišu, ratnoj prestonici, jer tako 100 godina je bilo od početka Prvog svetskog rata, ali to za ovu priču nije bitno. Bitno je da se između ostalog vlada Republike Srbije juče bavila i Ćuprijom. Hoćete li na početku ovog minivjua da objasnite o čemu se radi? Pa, druga tačka na sednici vlade koja je juče bila jeste ugovor između Republike Srbije i nemačkog investitora Traklajt. To je ugovor o individualnoj državnoj pomoći koja treba da vlada Republike Srbije da našem investitoru. Ja bih tu i razbio malo famu vezano za Traklajt, pošto postoji veliki broj priča u gradu da su to izmišljene priče, da to nije tačno. Traklajt je prošle godine došao u Srbiju i nakon tog dolaska on je tražio mesto gde su hteli da naprave fabriku. Čak u jednom vremenskom periodu oni su se odlučili za Lapovo i ušli su u program, SIEPIN program za finansiranje, to je sufinansiranje gde bi država dala određena sredstva po broju zaposlenih radnika. Nakon toga, ja mislim da su već negde pri kraju, negde u septembru mesecu došli i u Ćupriju i našim nekim radom, našom nekom prezentacijom, mi smo uspjeli njima da prezentujemo ono šta Ćuprija može da ponudi. U tom trenutku Ćuprija nije mogla da ponudi ništa, ali je mogla da napravi jedan plan na koji će način ta fabrika doći do određenih sredstava. Oni su se nakon toga odlučili za Ćupriju, poslali su jedan mail prvom savjetniku, tada prvog potpredsednika, gospodina Aleksandra Vučića, koji je takođe Nemac. Poslali su mail da su se odlučili za Ćupriju zato što su videli spremnost mladih ljudi koji hoće da urade sve samo da bi došao neki investitor da investira u njihov grad. Njegov savjetnik Jörg Heskins je takođe Nemac i on se bio začudio zašto se to desilo, da li je moguće da dolaze nemački investitori u grad u kome nema industrijske zone, a da se ne odluče za drugi grad koji ima industrijsku zonu. Ta naša spremnost i želja da što pre dođemo od industrijske zone je uticala na njihovu odluku da se odluče za Ćupriju. Decembra meseca smo potpisali ugovor, ali u tom vremenskom periodu je ministar privrede bio gospodin Radulović, koji je sve ugovore sa investitorima je raskinuo i nije dozvolio da preko SIEPI ide bilo koji ugovor. Među tim ugovorima je bio i Traklajt. Ali na jednom sastanku decembra meseca gospodinom Aleksandrom Vučićem, tada prvim potpredsednikom, Traklajt je dobio uverenja da će sledeće godine, to je ove 2014. godine, dobiti ugovor od naše vlade, dobiti ugovor od strane Srbije i samim tim mogućnost da investiraju u Srbiju. Ovo je veoma bitan projekat za Srbiju zato što se radi o preduzeću koji sav svoj proizvod izvozi iz naše zemlje i tu se poboljšava platni bilans. Sa druge strane, upošljavaju se veliki broj radnika. Za Ćupriju je to bitno zato što u prvom delu treba da se uposle 500 radnika, u drugom delu još 500 radnika. 1000 radnih mesta, to je velika svota novca, mesečno će da se prilije u budžete naših građana, što znači jedan privredni pokretač za naše građane. U februaru mesecu smo imali izbore, predizborne aktivnosti, mart mesec izbori, nakon toga vlada i mi smo potpisali marta meseca memorandum o razumevanju, ali se čekalo da se formira vlada, nakon formiranja vlade da se to što je bilo obećano u decembru mesecu ispuni. Zadnjih mesec dana radili smo na tom ugovoru zajedno sa Ministarstvom privrede, sa državnim sekretarom, sa ljudima iz SIEPE i ovih dana je to došlo do kraja. Saglasili su se sa jedne strane i Traklajt, s druge strane i Vlada Republike Srbije i rezultat svega toga jeste ugovor koji je juče prošao na vladi, a koji će biti potpisan u nekom narednom periodu, ja se nadam već sledeće nedelje. Ono što će da se desi u nekom narednom periodu jeste da ide potpisivanje ugovora onda između opštine Ćuprija i Traklajta,
nakon toga idemo sa izgradnjom fabrike i po onoj dinamici, kako su oni rekli, septembra meseca, to je sledeće godine, oktobra meseca, imaćemo prvi proizvod koji će ići iz Ćuprije i ići će van naše granice. Pa malo da konkretizujemo tu priču. To su opšte stvari, pretpostavljam da ste rekli da je vlada u stvari sad i potpuni garant da će Truck Light da dođe ovde u Ćupriju i da će, tako kao što ste rekli, prvi proizvod iz Truck Lightovog pogona ovde u Ćupriji da izađe oktobra 2015. godine. Konkretno, šta će to da znači za Ćupriju? Za Ćupriju će to mnogo da znači. Mi posle 100 godina imamo prvu investiciju, inostranu investiciju u našem gradu, investicija koja treba da zaposle u početku 500 naših Ćupriča, nakon toga još 500, 1000 radnih mesta. Ako kažemo da je neka prosečna plata 300 eura, možemo da kažemo da je to 300.000 eura u novčanoj masi koja će se naći u Ćupriji mesečno. Tada ćemo imati i prodavnice koje će da rade, imat ćemo određene ugostiteljske objekte koje će da rade i to će da predstavlja jedan pokretač razvoja našeg grada. S jedne strane imat ćemo razvoj u smislu da naši Ćupričani imaju određeni prihod kojim će moći da poboljšaju svoj život. S druge strane, ovakva nemačka investicija znači i drugim investitorima da mogu da dođu u naš grad. Ako se slučajno pojavi novi nemački investitor, on sigurno ide da vidi one nemačke fabrike koje su već u Srbiji. Samim tim imaćemo prednost u odnosu na druge gradove, s jedne strane, s druge strane i novi investitori koji budu došli, koji nisu iz Nemačke, videće da kod nas postoji iskrena želja i postoji najbolja namera da investicija što pre bude odrađena u našem gradu. S jedne strane, nama Truck Light je pomogao mnogo da mi dođemo do same industrijske zone. Ja napominjem da mi industrijsku zonu nismo imali. Mi smo nakon samo 6 meseci, to jest 8 meseci, uspeli da dobijemo 16 hektara industrijske zone, dobili smo i finansiranje od strane Ministarstva privrede saobraćajnice oko te industrijske zone, znači pravimo uslove za nove investicije. Ono što svakako interesuje građana, nismo imali prilike da se vidimo neko vreme, je kvalitet samog života. Dakle, hajmo malo da pričamo o ćuprijskim saobraćajnicama i zašto su one u ovakvom stanju, u kakvom mjestu i kakve to veze ima direktne, recimo, sa javno-komunalnim preduzećem Ravno 2014. Verujte mi da i u mom naselju, u mojoj ulici postoje rupe, ja sam svestan tih rupa i iskreno se nerviram takođe kao i sami sugrađani. Kada smo preuzeli odgovornost, nije postala mogućnost da se krpe rupe zato što je već bilo potrošeno 35 miliona za krpljenje rupa i taj postupak javnih nabavki nije mogao da se ponovi. Došao je kraj godine, čekali smo lepo vreme, ali smo među vremenu želeli da napravimo jedno javno preduzeće koje će moći da krpi rupe kao što je to bilo u prethodnom periodu kada je voda otkrpio rupe, ali sa druge strane prethodna vlast im je oduzela tu delatnost. Oduzela je samim tim zato što je hteli su da izađu na tržištu, na tržištu se pojavio samo jedan, da kažem, investitor u tom delu i samim tim je došlo do enormno veće cene krpljenja rupa. Da bismo to mogli da kontrolišemo, mi smo osnovali javno preduzeće Ravno 2014. koje u svom kao javno preduzeće prema komunalnim delatnostima oni mogu da održavaju puteve. Oni će takođe da raspisuju javne nabavke za asfalt, ali će moći da krpe rupe uvek i bit će nam tu pri ruci. Zato smo morali celu proceduru da je vezano za osnivanje tog preduzeća, spajanje vodovoda i usluge i nadam se da ćemo već u nekih već sledeće nedelje krenuti sa tim krpljenjem rupa, ali doći će do velikih ušteda u budžetu zato što ćemo to moći da kontrolišemo. Očigledno je da imate dobar odnos sa republičkom vlašću, to nije ništa novo, a u Srbiji je jako bitno. To konstatujem zbog još jedne investicije o kojoj se mnogo priča, to je rekonstrukcija drugog dela
trotoara u Karađorđevoj ulici. Bilo je problema, naravno, ne greškom lokalne samouprave. Jedno ministarstvo se ugasilo, drugo je nastalo, preuzelo te poslove i, koliko ja znam, uskoro bi trebalo da se krene i sa tom levom stranom trotoara, odnosno rekonstrukcijom u glavnoj ulici. Šta možete da kažete tim povodom? Pa investitor koji je dobio na toj javnoj nabavci koje je raspisalo u početku Ministarstvo regionalnog razvoja, a kasnije Ministarstvo privrede, treba ovih dana da potpiše ugovor i onaj vremenski okvir kada mislimo da ćemo da krenemo i uvedemo investitora u posao jeste biće otprilike 10. avgust. Krenut ćemo sa onim delom koji se nalazi oko škole Đura Jakšić kako bismo taj deo do školske godine odradili, a nakon toga idemo u realizaciju celog tog projekta. Bazeni? Bazeni kao bazeni, papirologija je bila takva kakva jeste. Uspeli smo da uvedemo nekoliko investitora u bazen. Postoje normalno problemi kao što postoji svuda, ali ja mislim da ćemo uspeti da ove godine otvorimo bazen. Ono što je bitno jeste da su radovi u toku. Postoje sigurno neke problematike vezano za određen ceovod, ali u svakom slučaju ja se nadam da ćemo ove godine uspeti da se okupamo. Vreme je takvo kako jeste i ne dozvoljava da bazeni rade, ali kako kažu u Republičkom hidrometeorološkom zavodu, kažu da će ovo leto da se produži malo, tako da ćemo imati šanse sigurno da se okupamo u našem bazenu.